U mnogim pesmama, filmovima, ali i bajkama dolazi do zapleta i večita je dilema. Da li poći za novcem ili se prepustiti ljubavi? Danas pitamo naše sugrađane, šta bi oni izabrali? Ljubav ili novac? Šta biste vi izabrali, ljubav ili novac? Znate šta, ljubav bi izabrao jer na televiziji ćeš primetiti čoveka koji ima ljubav i koji je demokrata, kako mu je lice veselo, nekako mu je čista osveženje iz njega neko izlazi. A poznaćeš čoveka koji je nešto tmuran, koji je bez ljubavi, koji je bez... Pa i koji ima novca, on je još katastrofalniji. Tako da bi izabrao ljubav, mada se ne more bez novca. To mora se zaradi. Ali na broj jedan je ljubav. I baš sam živeo dosta to fino sa ljubavom. Dobro, pa broj jedan bila mi je dobra supruga i baš sam je volio i dan danas je volim i poštujemo se. Mogao sam podosta godina, 78 godina. Ali vidio sam da je baš to ljubav nekako najprijatnije. Šta bi izabrao u životu? Pa i jedno i drugo po mogućnosti, ali ljubav je važnija ipak. Da, sa mlada ljubav, a sa stare novac. Ljubav je svakako važnija. Tebi ste u životu izabrali ljubav ili novac? Dobro mi i to, blago. To je malo komplikovano. Teško pitanje, izuzetno teško pitanje. Mislite? Ja, u drugom nekom pravcu, na prvom mjestu šta ide, zdravlje, sloboda, pa onda postaje svega toga sve to ostalo. A ljubav uvek, uvek i zauvek. Ljubav ili? Novac. Novac? Pa, ljubav je ljubav, a i novac je ljubav. Nema tu, ljubavi nema bez novca. Niko neće na sirotinju. Znate kako, ne valja ništa imat mnogo. Sve treba biti umeren. Kažu, dobro je imat pare dok ti komanduješ parama. A kad počnu pare da komanduje tobom, onda ne valja nikako. Isto tako je ljubav. Sve treba biti umereno svemu. Ljubav, naravno. Hvala. Novac, da, ljubav za mene. Više je umrlo, novac bi voleo. Šta biste u životu izabrali, ljubav ili novac? Ljubav. Ljubav, kakav novac? Novac je prošao sa i ljubav je otišla. I jedno i drugo. Pa, ljubav. Dragi gledaoci, naši građani uglavnom su izabrali ljubav. Ne zaboravimo da ako smo vođeni ljubavlju, ciljevi će nam biti veći i bolji, a samim tim i novac. Jer ljubav je upravo osnov svega. Za Konekt televiziju, Neira Hadžalić.